Zdravo, dobrodošli u Putokaz, podcast u kojem usmeravamo jedni druge na put boljitka. Stoga naša gošća je danas socijalna radnica i aktivistkinja. Nju najduže znam od svih gošća u ovom serijalu i mnogo mi je drago da je sa nama tu. Zajedno smo bile na tom našem početku aktivističkog puta. Monika Ajvazović, dobro nam došla. Hvala Jenny, bolje te našla. Zašto ne voliš da te zovu kraljicom volontera kada ti to jesi? Hvala na tom komplimentu, ali malo mi je previše umetnički. Možda ne poklapa se s mojom sferom aktivizma, možda toliko. Ali hvala ti na tom komplimentu, zahtevam sad da me zovete od prilike tako. Dobro. Opiši nam svoj razvojni put, kako si stigla do te ideje da osnuješ takvu, da kažem, grupu volontera. Pa zapravo nisam je ja osmislila sama. Sve je krenulo podsticajnim projektom u okviru koga je bilo angažovano 65 mladih Roma i Romkinja da stažiraju institucijama. Mm-hmm. To je zapravo bio projekat UNDP-a i UNHCR-a, čiji je cilj bio da se mladi angažuju 2-3 meseca u nekim javnim institucijama, javnom sektoru, kako bi dobili određene prilike pri zapošljavanju. To jest ne određene, nego neke prilike. Nakon tog našeg angažmana imali smo reprezentativni uzorak mladih koji su visoko obrazovani. Negde je bila ideja da ne nestanemo posle tog projekta, nego nekako da ostanemo tu i da radimo na poboljšanju položaja mladih, što je zapravo i vizija Asocijacija mladih volontera, da svi mladi negde imaju priliku za dostojanstven život, posebno mladi naravno iz ugroženih grupa. I eto tako, već 4 godine unazad, raduckamo svašta nešto, volontiramo, aktivni smo u našim zajednicama i negde ovo nije samo aktivizam i nije samo neka priča koja je to tako, kad radimo nešto, radimo, kad se to završi nestane, nego negde zaista smo postali super prijatelji koji imaju jedan zajednički cilj, a to je da drugim mladim budućim generacijama obezbedimo neke uslove koje možda mi nismo imali. Kao što i sam slogan kaže, mladi u akciji nisu mit, koji smo i, kao da kažem, klinke to skovale zajedno sa Centrom za interaktivnu pedagogiju. I pozdravljamo ceo taj tim, zato što je, mislim da je to nekako baš lep začetak jednog aktivizma koji možda do tada nije bio viđen, zato što je bio miks društva i različitih starosnih doba gde nam je dopušteno da zaista budemo kreatori naše, da kažem, aktivizije. Da li možeš da kažeš da taj slogan zaista opravdava svoj put? Naravno, mladi u akciji nisu mit, jeste slogan po kome je Asocijacija mladih volontera prepoznata u poslednjih 3 godine, međutim, taj slogan zapravo postoji čitavih 12 godina. Wow. Nastao je kada sam ja imala 16 godina u okviru aktivnosti Centra za interaktivnu pedagogiju i našeg projekta koji je trajao više godina. I negde nakon toga, kad sam ja počela da se bavim drugim mladima, pitala sam našeg tadašnjeg mentora da li je u redu da taj naziv zapravo ostane kod mladih, ostane mladima. I da živi, jer, zapravo. Da živi, naravno, ali šta je bitno? Šta god da se radi, da ne bude isključivo čista projektna aktivnost, nego da nastavi da živi. Da mogu mladi, za sve mlade da bude pristupačno i da svi mogu time da se služe. I naravno, nakon što smo nastavili sa forum teatrima koji su rađeni i u okviru našeg projekta negde. Možeš nam ispričati kako izgleda sve to, ko sve učestvuje, koji je uzrast učesnika i koliko si zadovoljna zapravo svim tim performansima? Prvi put je 2019. godine prvi forum teatra rađen u Obrenovcu, gde je tema bila obrazovanje i zapošljavanje. Negde je grupa mladih ustanovila, utvrdila da su ta dva problema vrlo aktuelna i da će uvek zapravo biti. Na osnovu tih naših ličnih iskustava i problema koje imamo, smo napravili dve scene. Imali smo gosti iz Nacionalne službe za zapošljavanje, iz različitih institucija. Žalosno je da taj problem nije prepoznat od strane institucija.
Međutim, mladi itekako uočavaju taj problem. Kasnije smo nastavili sa još jednom serijom Forum teatra. Naprimjer, prošle godine je bio u Domu kulture Čukarica, kulturnom centru Čukarica, uh-huh. i bio je forum povodom Dana volontera 5. decembra u Domu omladine. Tema je bila ovoga puta govor mržnje. Uh-huh. Negde hoćemo da pokažemo da zapravo uzrok svih naših problema jeste anticiganizam i to će verovatno biti naredna tema na osnovu koje ćemo raditi neke uh-huh. scene za Forum teatar. Jer bitno je da razumemo da anticiganizam nije posljedica svega, nego uzrok. Konkretno, uh-huh. to je moja master tema na studiju. Da, tako je, pošto sam na master studijama socijalne politike i anticiganizam kao izazov u socijalnoj politici je tema koju ću ja obraditi u okviru mog master rada. Međutim, i kroz Forum teatar upravo hoćemo da ukažemo na to, kroz neki naredni period, da upravo zbog toga što smo mi to što jesmo, što smo percipirani kao cigani, ne mislim da se to odnosi isključivo na romsku populaciju. Često, na primjer, mladi kad se zezaju, pa jedni drugima kažu nam da se ciganišeš. Apsolutno je. Zato što je ukorenjeno i jeste. U srpskom jeziku. I jeste. U frazama i u opisivanju i kao svega sinonima. Svega što ne valja. Da. Jeste. I upravo hoćemo da ukažemo na to da je to problem. Zato što me percipiraš kao ciganku, zato ne mogu da dobijem iste prilike za zapošljavanje. Zato što me percipiraš kao ciganku, ne mogu da iznajmim stan, na primjer. Zato što me tako percipiraš, društvo za mene nije dovoljno... Mislim, ja nisam dovoljno prihvatljiva za društvo i ne mogu dovoljno možda da se integrišem. Mada mrzim tu reč integracija, asimilacija, ima razlike. Pa. I previše težimo tome da se i asimilujemo u društvu i da nas drugi integrišu. Prosto nismo prihvaćeni onakvim kakvi jesmo. To bi trebalo zapravo prirodno da se dešava. Apsolutno. E sad, koji su naredni koraci i gde vidiš da ide to neko usmeravanje ka... da kažem, boljem putu mladih Roma i Romkinja. Da li su oni uspjeli da se integrišu baš kroz taj Forum teatar i kroz sve aktivnosti koje vi imate? Pa ono što mi zapravo pokušavamo kroz Forum teatar da pokažemo, to je neka različitost i da je upravo u tome lepota. Da nije poenta sada da svi budemo isti, da bi bili prihvaćeni društvu, nego je baš poenta u tome da nas društvo zavoli takve kakve jesmo. Kao i u nekom našem manjem sastavu društvenom, ne znam, drugovi, drugarice, pa eto, nečija kosa je lepša, nečije crte lica su lepše, ali to su kao, bez obzira da li si lepša ili ružnija, mislim, fizički, glupo uopšte tako porediti, da. Ali uopšte to nije bitno, bitna je kakva si osoba, kakve karakterne osobine poseduješ. To je ono što mi želimo negde na nekom drugom nivou da promovišemo među mladima. To je bitno, nije bitno koje si boje kože. Mislim, o tome non stop pričamo, ali zašto da, ali o tome to pričamo? Zato što jeste problem. Već barijera ako neko već tu ograniči sebe da ne želi ni da te upozna. Apsolutno je problem. Onda je već tu završena jedna priča koja je mogla da bude... Jeste. Da kažem, srećna i po jednog i po drugog, ali do toga ne dolazi baš zbog tih usađenih zapravo barijera koje mladi imaju, da. I od svojih roditelja, a oni i od svojih pređašnjih. Upravo sam to htjela da kažem, da čak nije ni poenta u tome da mladi danas imaju problem s tim, nego to je ono nešto što čuješ. Naprimjer, družimo se svi međusobno, ali već kad treba da te pozove kući, kao uh-huh. koliki procenat mladih će pozvati neko ko je drugačije boje kože ili da bude kod u vezi kuće, to tek ne daj Bože. Kako, mislim, da. Dobili smo komentare. Sjetila sam se jednog primjera, mislim da znaš tačno. Bili sveći svoje bašte, je li to? Jeste, da. To je to. Inače, naišla sam baš na onaj projekat kada smo radile nas četiri na tom našem prvom projektu, ti sa 16, ja sa ne znam koliko, 20. Tu su bili još dve naše... Moni Džendutan. Moni Džendutan, bravo! Tu je, da. Ali veruj mi, taj projekat mi moramo da ga ostvarimo. Znači, tako se i zove, ali ne smemo da otkrivamo. Tako, zato što će tek biti rađen. Zapravo... Ja sam se stvarno oduševila koliko smo mi bile ono inovativne kao u tom. I naravno, tema je bila kako upravo integrisati ove Rome u društvo i baš smo, ja mislim, se bazirale na tome da ih treba uvek spajati, da uče zajedno, da rade zajedno i
da kroz upoznavanje, kao što smo i mi imali tu grupu, mi smo već bili ono kao deo takvog projekta koji je bio jako uspešan, gde sam ja upoznala i svoju najbolju drugaricu sa kojom se i dan danas družim i ima nas toliko, koje smo i ostale u aktivističkom pokretu. Shvatila sam da je ta sloboda koju su oni nama dali ključna, zato što mi smo stvarno došli do nekih rešenja. Mislim da su i oni bili očarani kao, a, pa stvarno mladi u akciji nisu biti. E sad, koji su tvoji sljedeći koraci ka baš takvoj vrsti usmeravanja mladih? Pa znaš kako, ti sad pričaš o nečemu što je inkluzija. Za mene su to sve različiti pojmovi. Inkluzivnost, asimilacija, integrisano su tri različita pojma. I recimo da inkluziju najviše volim, baš zbog toga, jer smo različiti u jednom timu i onda imamo priliku da se upoznajemo. Mi pokušavamo svaku aktivnost koju radimo. Prvobitno je Asocijacija mladih volontera bila zamišljena kao organizacija sa mladim predstavnicima iz romske zajednice. I onda su mladi sami rekli, hej, mi to nećemo. Nećemo da Romi rade nešto za Rome. Mi živimo u Srbiji gde je položaj mladih generalno loš, dovoljno. I mi želimo, apsolutno, mi želimo mlade da okupimo i da zajedno uočavamo nejednakosti koje su u društvu i da se borimo protiv toga. I naša mreža trenutno broji preko 65 volontera sada, ali moram napomenuti da 65 volontera nisu isključivo ona prvobitna grupa volontera koji su činili isključivo mladi Romi i Romkinje. Ne, mi sada imamo mlade iz opšte populacije i mlade koji su tražioci azila u Srbiji, na primer. I mi zajedno gradimo jedno okruženje koje je prvenstveno za nas drugačije. Ne znam, na primer, jedan naš drug ima problem koji je tražilac azila u Srbiji, ima problem nabavljanja dokumenta. Mislim, dečko živi ovde 7 godina i nema osnovnu dokumentaciju. I mislim, na primjer, u okviru Forum teatra baš napravili scenu gde se prikazuje njegov problem. I naravno, dotakli smo se onda svih Roma koji zapravo nemaju dokumenta. I onda se pitamo, pa kako u 21. veku neko nema dokument? Pa zato što je apatridija tema koja je vrlo aktuelna i koja nikad neće umreti, kao i siromaštvo. Jer ako ja nemam dokumenta, rodim dete, logično je da ni moje dete neće imati dokumenta i to sve ima zašto i zato svoje. Ja, mi sad imamo priliku rat u Ukrajini, pa kao imamo neku empatiju prema tim ljudima koji su iz Ukrajine. I mi živimo u jednom društvu gde u posljednjih 30-40 godina toliko bilo ratova i svega i bežanja i selidbi. Mislim, svakodnevno se dešavaju migracije svuda po svetu. Nikad ne znamo šta može sutra nama da se desi i zašto neko ostane bez dokumenta. I ono u okviru čega Asocijacija mladih volontera deluje jeste kroz tri sektora. Znači, imamo sektor za aktivizam i diskriminaciju kroz koji uglavnom se dešavaju ove stvari, kao što su Forum, teatar, druge različite aktivnosti. Evo sad ćemo povodom 10. oktobra, koji je Međunarodni dan mentalnog zdravlja, imati radionicu sa psihoterapeutkinjom gde će mladi imati priliku da pričaju o svojim emocijama, stresovima, situacije koje izazivaju stresore. Mislim, to su teme koje se tiču svih mladih u Srbiji. Samo bih ovde možda dodala da je bitno da se shvati, mi kad pričamo o svim mladima, zašto se ipak problem jedne Romkinje koja je mlada ili Roma razlikuju? Zato što mi od malena trpimo taj pritisak. Moj prvi razred osnovne škole je bio takav da ja još nisam bila možda svesna svog identiteta kad sam već dobila etiketu da sam ja ciganka. Znači, ja nisam znala tada da li sam ciganka ili Romkinja. Ja sam prosto dobila to kao etiketu i ceo život sam se nosila s tim. Ne znam, cigani hvali svoga konja i pitaju te da li kući imaš konja. Mislim, nije to samo moj primer, to je primer većine mladih Roma danas i tako ih situacija, ne znam. Pa to da se ne promeni i u šta hoću da kažem, sistemu. Kad pričam o mentalnom zdravlju mladih, poseban fokus tu bacam na Rome. Znači, sa čime se svi oni sve suočavaju tokom svog nekog rasta tokom osnovne škole. I šta se dešava? Mladi Romi razvijaju rezilijentnost. Šta to znači? Žilavost. Znači, mi smo svi žilavi i borimo se od malena da se borimo za neke stvari da, u životu. Oni su takvi, oni su mi smo hrabi, jaki. Da. Mislim, šta je s našim mentalnim zdravljem? Da li je iko ikad o tome pričao? Kako se osjećala ona devojčica, sad je bio primer, sa maturom? Da, svi su okrenuli priču. Svi su okrenuli priču na to ko će s njom ići na maturu. Pa mislim, to je i bila priča da niko nije hteo s njom da ide na maturu. Da, da, da. Ne, nego posle kada se javila poznata ličnost, na to da mislim. Da će svi ići, da. A onda
je kao srž priče postala, pa da li će ona otići s njom? Da, a uopšte se uzrok... Jer su se javili svi, a zapravo glavno pitanje je kako se ona osjeća, da li ona uopšte želi da ide na tu maturu, a ne ko će se... Ali to je isto tema koja je nas pokrenula, na primjer, u okviru mladih volontera da razmišljamo. I onda smo mi međusobno počeli da pričamo, a s kim smo mi išli na maturu? I, na primjer, meni je bolan trenutak bio kad sam se ja setila kao s kim sam ja išla na maturu. Nevoljno ili... A? Ne, ja sam išla na maturu, ali sam išla sa drugaricom iz odjeljenja koja je isto bila Romkinja. Aha. Znači, ni sa nama niko nije htjela u to vrijeme da ide na maturu. Iz nekog razloga nismo bile odabrane da idemo kao muško-ženskim parovima. Znači, negdje Romi su se držali zajedno i tako su išli na maturu. Nije to sad jedan primjer. To sad kad bi radili neko istraživanje na nivou cele zemlje, baš bi me zanimalo da li romska deca idu na maturu isključivo s drugom romskom decom, na primjer, ili... A ti si čak imala i sa kim da ideš u smislu... te drugarice, ali šta ako je neko baš sama u deljenju? Upravo, ako si totalno sam, šta se onda dešava? Da. Mislim, to je tema za razmišljanje. Zato kažem, eto, u okviru, na primjer, tog našeg sektora aktivizma i antidiskriminacije radimo tako neke stvari koje su nama zaista aktivistički i zanimljive. A koliko je publika zainteresovana, odnosno ti predstavnici institucije koji dolaze? Pa uopšte. Ili vrlo malo. Mislim, ovo što mi radimo je bitno da naglasim da radimo isključivo aktivistički i volonterski. A i zbog dobrobiti te dece koje mogu dalje da motivišu. Zajednice, nas samih, jer negde luksuz je i to što mi negde imamo drugi izvor finansiranja, to nam nije prvobitno, na primjer, pa imamo taj luksuz možda da se bavimo i da dajemo sebe u potpunosti. Međutim, volonterizam je sad druga priča, da li on treba biti totalno besplatan. Naravno, ovo je opet humanitarna svrha, humanitarni rad, nešto što ti vraćaš svojoj zajednici. Miks tu stvari ima koja je svaka za sebe i o kojoj bi mogli sad da pričamo do preko sutra. Ali poenta priče jeste da... Ako već pričamo o nekim donatorima koji bi podržavali ovakve stvari, da je neophodno da čuju glas mladih. Šta je ono što mi uočavamo da je zajednici neophodno? Šta je ono što nas tišti? Da ne radimo više po tome, sad je green agenda bitna. I jeste bitna. Mi svi živimo u ovom okruženju, klimatski faktori su bitni, zdrav vazduh i sve to stoji. Ali opet postoji i sa te strane manjinske osjetljive zajednice još uvek neka problematika koja je neophodna za rad sa mladima, za koju je bitno raditi zapravo s mladima. Tako da, eto, negdje... Da li asocijacija osjeća predrasude samo zbog toga što ste mladi? Pa recimo da da. Naprimjer, evo sad će se ove godine, konkretno mi do kraja godine ćemo se formalno osnovati. Do sad smo 3,5-4 godine bili neformalni i imamo nekih krš aktivnosti za sebe, da portfolio nam je bogat, što bi se reklo, ali evo sad ćemo se osnovati, na primjer, i nama je već u glavi, ali ko bi potencijalno podržao naše aktivnosti? Da li oni imaju poverenja? Novca? Da li imaju poverenja zato što nemate nešto predug staž i... Pa to ćemo vidjeti. Ja ovim putem, ako ovo gleda neko koga interesuju pitanja mladih, problemi mladih, eto, ovim putem pozivam sve da budu otvoreni, možda da razminamo kontakte, prosto da kreiramo neke ideje zajedno i da zaista onaj slogan što kažu, mladi su budućnost. Ljudi, mi nismo budućnost, jesmo, ali mi smo sadašnjost. Mislim, sve nešto što se radi, ja kažem, babi, više sreće imaš od mene, jer ono, kao da od svet na starima ostaje, a ne na mladima. Kao, hajde malo da promenimo priču, pa da svet zaista ostane na mladima. A htjela sam da kažem, u okviru asocijacije imamo i sektor koji se bavi zapošljavanjem i javnim zagovaranjem. I tu smo, na primjer, imali neke DevOps obuke u okviru IT sektora za mlade. Bitno je negde reći da kada se baš priča o mladim Romima i Romkinjama, aktuelne su obuke za manikira, pedikira, frizera, ne znam, prekvalifikacije, dvokvalifikacije, i to je užasno bitno, jer veoma mali broj mladih Roma ili Romkinja ide na više obrazovanje. Ali hajde malo da okrenemo vodenicu i da se zapitamo, a šta je sa onim procentom mladih Roma i Romkinja koji žele više? Zato što imam utisak kao da se zadovoljavamo nekim standardom. Pogotovo u tim nekim zanimanjima koji se vrte unazad godinama. Dakle, i u tvojim grupama sa kojima se ti susrećeš, isto je bitno
Da li se vidi razlika u samopouzdanju tih devojčica u odnosu na devojčice iz opšte populacije? To. I da li ta želja prati i motivaciju da se visoko obrazuju? Da li si se ti susretala sa takvim devojkama i da li si onda voljna ili ne lično ti, nego da se takve devojke podrže? Pa moram ti reći, na primjer iz negde ličnog iskustva, da je mnogo bitan taj prvi kontakt s kim se susrećeš. Konkretno projekat koji si ti napomenula, negde ja sam imala priliku da upoznam mlade koji vrlo znaju šta pričaju, šta žele i dovoljno su imali negde samopouzdanja i za taj javni nastup i da iskoče negde iz svojih nekih okvira. I onda je jako bitno tako podsticajno okruženje. Konkretno nama volonteri kad se pridružuju, možda jedan, dva dana tokom nekih, ne znam, na primjer, kamp za mlade je bio na Divčibarama prošle godine. Znači, jedan dan je bio dovoljan mladima, što dečacima, što devojčicama, da se, mislim, to su sad tinejdžeri, odrasli ljudi, adolescenti. Bio je kamp za mlade od 15 do 30, tako da su različitog uzrasta. Mislim da je jedan do dva dana sasvim dovoljno onako da mladi vide drugu osobu koja je malo starija, par godina od njih, koja je samouverena, puna samopouzdanja i to je to, oni već jačaju neku svoju unutrašnjost. Mislim da je super model to kao, e, može on, što ne bi ja, ajde da probam. Iskreno, nismo imali previše, na primjer, dodira s mladima koji su totalno nezainteresovani ili negde ukalupljeni i ne žele da izađu iz okvira. Što je možda naša sreća jer smo sarađivali ne znam, sa školama, sa različitim institucijama. S druge strane, mnogo je lakše Romima koji imaju dozu samopouzdanja u smislu da ćeš se boriti uvek s vetrenjačama, ali nažalost oni Romi koji nemaju taj kapacitet da kažu, da zastupaju svoj interes, budu u još većem stepenu diskriminisani, što je žalosno. Da, i onda se možda i kriju i tako u svojoj zajednici i onda još teže da izađu. I sa još više problema se negde suočavaju. Pa koja je tvoja onda poruka mladim Romkinjama pre svega, ali i generalno? Pa mislim da je na Romkinjama posebno onako jedan teži zadatak prebačen, da mi bukvalno uradimo jednu promenu koju bukvalno do sad nikad nije niko uradio. Često kad pričamo o mladima, pričamo o tome da je svim mladima teško u Srbiji. I sad ću verovatno biti osuđena, ali ja ću reći da je Romkinjama, mladim, dvostruko teže. Prvo imaš problem zato što si to što jesi i iskačeš iz svojih okvira i svoje zajednice i onda prestaneš da budeš dovoljno dobra da bi bila Romkinja jer eto, sad si se posrbila, postala si Carla Del Ponte, na primjer u mom slučaju, i više ne pripadaš zajednici jer si previše odskočila od svoje zajednice. S druge strane, nikada nisi dovoljno bela da bi bila prihvaćena među opštom populacijom jer ne daj Bože, ako se zabavljaš s nekim, prvo će te pitati da li je istina mit da ako spava neko s Romkinjom da će imati 7 godina sreće, na primjer. Šta hoću kroz ovaj primjer da kažem? Hoću da kažem da su zastupljene predrasude i da su Romkinje u dvostrukom riziku da pate od posljedice mentalnih bolesti. Jer se toliko izlažeš i daješ i nisi prihvaćen totalno ni na jednoj strani. Opet s druge strane, retko ko razume šta ti želiš da uradiš. Tako da je veoma teško. I nije položaj svih mladih isti u Srbiji. Totalno je drugačije kad si Rom, moraš dva puta više da se boriš za iste stvari. Čak i za ocenu. Imali smo neke intervjue s mladima gde su pričali da se njihov rad i trud nikada nije vrednovao kao trud drugih mladih iz odeljenja, konkretno đaka. Zašto? Zato što se uvek verovalo da će jedan Rom ili Romkinja da prepisuje na kontrolnom. Kao da je nemoguća misija da sedneš i da naučiš. Da. Tako da ne mislim da svi mladi uživaju jednak položaj u društvu. Mislim da je Romima i dalje teže. Svakako nisu startne pozicije iste. Pa čak i kada govorimo o Romkinjama iz Mahale ili iz, da kažemo, integrisanog društva, opet stoji ta činjenica da će neko da te gleda što si baš iz Mahale ili što si sa ove druge strane, da ti uopšte ni ne poveruju da si ti to što jesi.
baš zato što ne živiš tamo. E, pa ne, baš sam pre neko večer gledala jedan film, zove se Infamija na Netflixu, da, i divan je, mogu ti reći da sam onako po prvi put, kako mislim, nije neka mene, radnja, Bog zna šta. E, pa da, vidiš, možda i da, možda da bi moglo nešto. Da, da, to je ono, Romkinje sve liče. Tako da, je. Ali šta hoću reći? Hoću reći. Dobro, uglavnom su lepe, tako da, hvala. Da je i u filmu ono bilo pitanje da li iz Brazila. Mislim, devojka si izjasnila kao da je iz Brazila. Ja sam bila iz pola sveta. Da, a eto, mislim, slučajnost je da su mene na fakultetu percipirali kao neko ko ima tako brazilske korene. I onda sam na to, na primjer, baš pitala celu grupu na jednom predavanju šta bi bilo da me gledaju kako čistim toalet. Da li bi tad pitali da li sam iz Brazila. Tako da, da, nikad nećeš biti dovoljno dobar da budeš prihvaćen sa ove strane. Jer prosto naša percepcija da jedna Romkinja može da izgleda lepo, mislim, da, ja ne znam, kad pričam o tome, vrlo mi je, jako je svaku reč koju izgovorim mi je toliko stereotipna i rasistička, prosto, ne znam, mama je pre neki dan u autobusu imala situaciju da je jedna žena rekla, jao, kako ste lepo obučeni, mora da ste iz inostranstva, i da je mama doživjela nervni slom i napravila haos u autobusu, na primjer, da. I to su one stvari gde više sada mislim da Romine reaguju kao ono, da ja sad tebi objašnjavam šta sam i ko sam, nego vrlo ti dođem i kažem, to su rasistički stavovi, druže, stereotip, da, da. Tužiću te, obrazovano, i onda čekaj. Bude to je to, Romi su zaštićeni ko beli medvedi. Da. Joj, toliko je, Bože. Dobro, nema veze, zato smo tu da razbijamo sve te predrasude i da te pitam šta ti pada na pamet kada kažemo putokaz? Putokaz, neko pretkazanje. Neko gatanje. Neko gatanje, na primjer. Da, pazi, pa to mi pade na pamet, ali kao koliko ću da se zezam na sobstveni račun. Pa da, put definitivno, mislim, nešto što mi pokazujemo ovim našim pričama, primjerima i kroz humor. I, mislim, više je dojadilo da pričamo o ovim temama onako skroz ozbiljno. Mislim i da je ovo možda način da ćeš ti, da tražiš put do kog ćeš doći kroz neki humor i racionalno razmišljanje, uključujući i neke emocije, jer jebi ga, to se ne dešava tamo nekom levom nego nama. Tako da, da, eto, ukratko. Hvala ti, predivno si. Hvala tebi.